Dobrodošli u naš serijal klipova za pomoć nastavnicima u organizaciji projektne i online nastave. U ovoj epizodi čućete nešto o besplatnom programu Google za obrazovanje. Objasnit ćemo vam zbog čega smo mi odabrali ovaj besplatan program, pokazat ćemo vam kako da započnete proces u kome ćete registrovati svoju školu za ovaj besplatan program, kao i koje servise vam nudi program Google za obrazovanje. Za početak da kažemo par reči o tome zašto smo izabrali Google i sve ove Googleove servise, ne bili smo vam pomogli da organizujete projektnu nastavu i nastavu na daljinu. Google već godinama ima program pod nazivom Google for Education, Google za obrazovanje, koji je potpuno besplatan i pomogao je velikom broju škola da naprave jeftino, to jest besplatno i održivo rešenje za upravljanje ne samo školom, nego i pojedinačnim naporima nastavnika da svoju nastavu održe potpuno online ili da joj daju digitalnu komponentu koja je u modernom obrazovanju sve važnije. Da počnemo, pokazat ćemo vam pre svega kako možete da postanete deo programa Google za obrazovanje. I evo nas baš tu na početku. Na adresi google.com ulazimo u pretraživač i kucamo Google for Education. Na adresi edu.google.com možemo da vidimo podatke o ovom programu. Treba napomenuti isto tako da deo ovog programa Google za obrazovanje podrazumeva i besplatne online edukacije u kojima možete naučiti kako možete da iskoristite najbolje sve ono što vam ovaj program pruža. Osim osnovnih alata koji će vam pomoći da prenesete učenicima osnove digitalne pismenosti, tu su i brojne besplatne aplikacije koje ćete moći da koristite sa svojim učenicima. Ući ćemo u meni Proizvodi i otvoriti karticu G Suite for Education, dakle Googleovi servisi za obrazovanje. Već ovde možete da vidite na ovoj stranici šta je to što se nudi. Pre svega, to je jedan paket programa za saradnički rad u online prostoru, dakle Googleovi dokumenti, Googleovi slajdovi, Googleove radne stranice, Google Drive kao neka vrsta oblaka za čuvanje različitih fajlova online i Jamboard koji je poseban servis koji liči na belu tablu koju možete koristiti. Tu je naravno osnova Gmail, Google Meet preko koga ćete moći da držite časove, chat, ali i Googleova učionica, Googleovi zadaci ili Googleovi upitnici. Tu su naravno i Google Keep kao neka vrsta beležaka i Google kalendar. Vi ćete moći i sami da pogledate više o ovome, a mi za sada počinjemo klikom na dugme Get Started for Free, da počnemo besplatno. Prebacit ćemo se na srpski jezik. Već ovde na prvom koraku kaže da je ovaj servis besplatan za sve institucije koje ispunjavaju uslove. Idemo na sledeći korak. Recite nam nešto o vašoj instituciji. Mi ćemo ovde pokušati da kreiramo na određeno vreme jednu takvu instituciju koja će koristiti probni period samo, tako da nećemo završiti celu registraciju, ali ćemo iskoristiti probni period kako bismo vam pokazali šta sve ovi servisi mogu, a vi, ako radite u nekoj osnovnoj ili srednjoj školi, bez obzira na tip škole, bez obzira na njenu veličinu, imate pravo da se besplatno registrujete kao škola i dobijete sve ono što spada u ovaj paket aplikacija. Mi ćemo nazvati našu instituciju Škola za online nastavnike. I reći ćemo da je u pitanju škola koja se bavi osnovnim i srednjim obrazovanjem. Sledeći korak traži od nas da ukucamo web adresu naše institucije, to jest škole za koju otvaramo nalog. Mi ćemo iskoristiti jedan lični sajt koji je vezan za obrazovanje. Ispod toga možete uneti broj učenika i osoblja i reći ćemo da je to između 1 i 100 ljudi. Sledeći korak. Lokacija naše ustanove je definitivno u Srbiji i mi ćemo ovde staviti broj telefona zato što Google tako nešto zahteva od nas. Sledeći korak. Ovde Google traži da unesemo adresu ustanove u kojoj radimo i za koju otvaramo ovaj nalog. Kada smo uneli adresu, možemo dalje.
Ovde Google od nas očekuje da damo kontakt podatke, dakle ime i prezime odgovorne osobe i trenutnu e-mail adresu kako bi oni mogli da imaju kontakt sa nama. Sledeći korak. On nas ovde pita da li naša institucija već ima neki domen na internetu. Dakle, da li je škola zakupila neki sajt. Ispod kaže, treba će vam domen poput ecample.edu, to je neki primer, da biste podesili e-poštu i G Suite for Education, nalog za svoju ustanovu. Reći ćemo da imamo domen koji možemo da koristimo. Ovde ćete uneti pun domen na internetu koji predstavlja vašu instituciju. Sledeći korak. On ovde traži da potvrdimo da li je ovo domen koji ćemo koristiti za podešavanje ovog G Suite naloga. Idemo na sledeći korak. Ovde on očekuje da napravimo mail adresu s kojom ćemo se prijavljivati na administratorski glavni nalog. Dakle, morate smisliti neku profesionalnu e-mail adresu i ja vam zato savjetujem da ne komplikujete mnogo, već da zbog toga što ćete verovatno u školi imati više takvih e-mail adresa, koristite jednostavan i proveren metod ime.prezime, a onda znak i domen vaše institucije. U našem slučaju to će biti milan.petrovic@milan.edu. Dobra lozinka, Google nam savjetuje, ima najmanje 8 znakova, a ono što takođe treba da znate jeste da bi bilo dobro da koristite velika i mala slova, da iskoristite neku cifru i još neki simbol sa tastature. Tako ćete dobiti sigurnu šifru koja će pomoći da vaš nalog ostane bezbedan. Kada ste uneli šifru, idite na sledeći korak. Dobro zapamtite svoju šifru jer će vam biti potrebna nadalje. U ovom koraku Google vas pita da li želite da primate mailove u kojima vam oni sugerišu neke ideje. Ja ću ovde odabrati da ne primam takve mailove zato što oni znaju da se nagomilaju ponekada, a iskreno nisam baš siguran koliko ćete te ideje zapravo iskoristiti. Nakon toga na ekranu vidite uslove korišćenja, informacije koje će Google skupljati sa vašeg naloga i u suštini vaše je da prihvatite ove uslove klikom na ovo dugme. Da Google ne bi imao problema sa algoritmima na internetu koji služe da zloupotrebe, a nisu zapravo pravi nalozi i nisu nalozi pravih ljudi s druge strane, on koristi ovu vrstu zaštite gde je vaš posao samo da kliknete i čekirate ovaj kvadratić i on traži od vas da obeležite na slici nešto što nijedan algoritam sam ne bi mogao, a to je da obeležite na kojim slikama konkretno na ovoj slici se vide semafori. Kada obeležite te slike, kliknite na dugme na kome piše Verify i on tako zna da vi niste robot, smatra da ste pročitali uslove korišćenja, da znate šta radite i onda kliknete na dugme, idemo dalje. Google vas sad obaveštava da je počelo vaše 14-dnevno probno korišćenje Google Suite naloga za obrazovanje. Ono što on očekuje od vas jeste da verifikujete, dakle potvrdite ovaj domen do 17. oktobra, u odnosu na današnji dan, to je 14 dana. Umeđu vremenu vam daje prostora da probe radi, napravite nalog za 9 svojih korisnika. Ako u ovom roku budete registrovali, to jest verifikovali domen koji ste ponudili Google pri registraciji, Google će vam potpuno besplatno otvoriti korišćenje svih alata koji spadaju u ovaj paket na neodređeno vreme i broj korisnika neće biti ograničen. Dakle, ja ću izabrati opciju da nastavim dalje, iako evo vidite ovde ispod postoji i opcija da potražite pomoć i da vam neko od Googlovih radnika online se priključi i pomogne da podesite sve što je neophodno. Ono što vidite pred sobom je sam ulaz u takozvanu administratorsku konzolu, dakle prostor za upravljanje nalogom koji ste upravo otvorili. I ono što ja svakako savjetujem jeste da kada ovo uradite, da to već na ovom nivou i već na ovom koraku prepustite nekom tehničkom licu u školi. Obično škole imaju ili nastavnika informatike koji se bavi kabinetom ili čak ako su dovoljno velike mogu i da zaposle radnika koji se bavi administratorskim poslovima. Dakle, svako tehničko lice koje bi moglo da se posvećeno bavi ovim,
trebalo bi da se već u ovom koraku uključilo. Ali kao što vidite, registracija ovog programa uopšte nije teška.